25-godišnji student elektrotehnike iz Pančeva, Uroš Kiković, dobitnik je novog Chevrolet Sparka na fotokonkursu Moja praznična priča u Aviv parku. Ja sam zaista često u Aviv parku i nekako mi je promaklo da vidim da je nagradni konkurs u toku. I onda mi je ujak javio 10 dana pred kraj fotokonkursa. I onda sam bio inspirisan malim bebcem Viktorom, sinom mog brata. Skupili se, otišli do Avi parka, malo se fotkali, uživali i baš sam se iznenadio i ja i svi oko mene, drugari, prijatelji. Kiković je fotografisao svog brata i bratanca Viktora tokom jedne od posete Avivu. Ova fotografija mu je donela nov gradski auto, čije mu je ključeve svečano uručio evropski šampion u automobilizmu, Dušan Borković. Ja bih pre svega želao da čestitam još jednom našem prijatelju Urošu na ovom lepom automobilu i poželeo bih mu naravno da ga prati sreća u saobraćaju, da ga prati u stvari sreća sa automobilom, da ga dobro čuva, da ne crkava. I naravno, kao i uvijek, da ja kao odgovoran čovjek za bezbednost u saobraćaju, da mu kažem da vozi po propisima. Konkurs Moja praznična priča u Aviv parku počeo je 12. decembra i završen je 9. januara, a pristiglo je preko 500 fotografija. Ovakvih i sličnih aktivnosti biće još, poručila je Danka Gladović, direktorka marketinga Aviv parka. Pre svega nama je bitno da naši sugrađani Pančevci, ali i građani okolnih gradova Beograda, Zrenjanina, Smedereva, shvate da Aviv park, da kaže, misli o svojim posetiocima, da nismo ovde samo zbog kupovine, nego da pružamo različite zabavne sadržaje, da svi koji dođu mogu da uživaju još nečemu osim kupovine, tako da je to nama jako značajno. Ono što smo mi planirali za sledeći period jeste još jako puno nekih interesantnih zabavnih događaja, nekih novih zakupaca, širimo se, sada je trenutno u izgradnji sledeća faza, i naravno različite nagradne igre, odnosno različiti konkursi, jer prosto želimo da i mi na neki način se odužimo našim vernim posetiocima i klijentima što su sa nama sve ove godine i da ih prosto zadržimo da i dalje prate šta mi to zanimljivo radimo. Dobitnik Chevroleta Uroš Kiković je prvi put provozao auto po Avivu, naravno zajedno sa svojim bratancem Viktorom, koji mu je doneo pobedu na konkursu. Kiković planira da tokom proleća i leta obiđe sve najzanimljivije destinacije u Srbiji i to novim Sparkom, koji će mu ipak najviše služiti za gradsku vožnju i šoping u Aviv parku.